Čiča Perića iz Gunjaka. Mnogi ga verovatno znaju, a mnogi ne znaju. Reći ćemo samo čime ste se bavili pre, možda će vas oni starije prepoznati. Pre smo se bavili posle rata, mislim da sam. Bavili smo se dok sam, učio sam prvo o zove opravstira. Zova, znate šta je zove. Pa sam posle notešem kočić. Gdje je cepalo, presjecalo, znate šta. Udarim u zemlju i uzmem svrdo iz vrti. I tako napravim više komada i onda je dam mojoj ženi cavi. Te ona onda glači, služe, dok ne uredi ovo, ovo. A ovo sam ja sam, posle naravno. Znači, ove dvojnice ste napravili kad? 56. 56. i sviraju do danas? Pa nisam, mislim, izostavio sam sad, ne bavim se o sviranju, pošto imaju instrumenti drugi. Evo ovdje pred nama stoje dvojnice ručne izrade koju su žene, da kažemo, dovele do savršenstva. A da vidimo kako vaši prsti sviraju na tim dvojnicama. Hoćete nam nešto svirati? Ja ovdje imam zapisano da ćete nam svirati kolo na dvojnicama. Došlo pismo iz Bosne. Očigledno imamo tonski smeti, ja sam čula uživo ove dvojnice, one ne zvuče ovako. Ja molim ton majstora da nešto učini. Mi ćemo pokušati da vas približimo, ali nešto nije u redu sa ozvučenjem. Sad ćemo mi još malo da popričamo o tim famoznim dvojnicama. Meni su usput rekli da ste vi svirali harmoniku. Jeste. A što ste prestali? Nismo imali mogućnosti. Šta? Imali smo staru armuniku kupio i posle sam odšao u armiju, zet imao doboš i kad sam došao nisam imao društvo i onda je počeo ovo praviti, nosio malo povašer. Pravio sam brda, vretina, druge, to već seljaci znaju i to sam se bavio. Znači vi ste od alata i vašeg zanata prešli na instrumente. Pored dvojnica pravite i frule. Pa da vidimo jednu vašu frulu. Je to ova? Ovo je frula, a ovo je dvostruka svira. E, sada čujemo kako vi svirate na toj fruli. Da čujemo jedno kolo na fruli ručne izrade. Priđite samo malo bliže mikrofon. Svaka čast, sad ćete se vi malo odmoriti, ali ćete mi samo objasniti, pošto ovdje među publikom, a i sebe smatram dovoljno nepoznatim, vidimo da ova frula svira drugačije od one koju, na primjer, svira naš Ikonić, trenutno nije ovdje. Hoćete nam reći u čemu je tajna te frule i ovih novih, modernih frula? U čemu je tajna? Tajna je zato što sad novije, mislim, izlazi koje čega. Ide je žetva. Idemo. Gdje je igranka, počne zimi igranka, tu smo se bavili. Posle nisam imao družba i nisam imao mogućnost. E onda sam prešao pravio frule, brda, druge, vretena, pres. Ove korake koje smo vidjeli i melodije koje smo svirali. Kako? Da li je to dobro uradio? Dobro je. Dobro je, onako kao što je bilo i pre.
Evo, Proko, ove su prve pohvale od čoveka koji ne možemo da kažemo da je prevelik stručnjak, ali je sigurno živa enciklopedija, jer kažu da zna sva kola i sve igre iz ovoga kraja. Znate li možda koliki broj pesama i igara znate? Pa upola sam zaboravio, ali ovo što su odigrali, to je od početka trajalo i trajalo. Evo, drago nam je da Čiča Perić kaže da mi smo sačuvali u osnovi korak i igru koju su igrali Srbi ovoga kraja pre 100 godina. Jer Čiča Perić reče, vi ste koje godište? 2002. Znači, pamti od pre rata, prema tome 60 godina je tu. Ja vas sad molim da malo popričamo sa ovim dečakom. Vidim, samo sam spomenula vaše godine, ništa više. Kad ovaj mali poraste i bude imao bar 60 godina, zamislite šta će tek on da zna. Iskust kada sviraš? Imam 2,5 godine. Samo 2,5 godine? Pa šta je deda dozvolio da 10 godina ne sviraš? Jer ga nisi slušao? Pa malo. Samo malo. E sad da vidimo šta si to naučio. Ko te učio da sviraš? Jedan profesor. A, znači nisi učio tate i dede. Sad da vidimo kako to profesori uče decu. Hoćeš li da sedneš? Kažu, od samoukog nosiš gene, a od profesora pamet, je tako? Sada čujemo šta ćeš nam odsvirati. Saborsku oru. Da čujemo Saborsku oru u izvođenju Novaka Perića.